najlepša na svetu. Zbog tebe me hvata teška kriza. Neću više ja da pravim štetu, imaš osmeh kao Mona Lisa. Molim te, praštaj grehove moje, što sam ti slučajno naneo bol, razne ideje u glavi se roje, što sebi zavih autogol. Ti si za mene anđeo živi, lepota što krasi sav ljudski rod, za našu krizu drugi su krivi, s njima će tvrdi da obriše pod. Jedina si ljubav mog života, kad te nema život nije bajka, zaboravi onog Tomu Skota, mene voli čak i tvoja majka. Dok neki sa osmehom raskid nam slute, večno ću biti zaljubljen pute, al dušmani stalno vodu mi mute, Santa Maria della Salute. I onda treba hor dece da peva kao svako dete ovde zna, Dunja tvrdo pripada. Dobro, znaš, ajde. Hvala, hvala, klinci.